Ali mora da više ima pozitivnih stvari. I ako hoćemo napred ima, pa ne iz našeg, nego, evo vi sad spominjate tereni. Pa evo mi jučer imamo jednu klasičnu manipulaciju i prevaru gledalaca koji su gledali izveštaj sa televizije IN, gde gospodin Šofranac, koga ja izuzetno cenim i poštujem kako radi svoj posao, ali on jučer počne izveštaj iz Budve snimcima fudbalskog terena Mogrena posle utakmice. A priča, evo, nalazimo se pred utakmicu. Znači, to je laž. Kako možemo? Ta slika ide preko satelita u javnost. Iz okruženja bivše SFRJ-a ili šire, ali ovo što znam, iz Srbije, Bosne, Hrvatske, sa ljudima sa kojima sam u kontaktu, prati se naša liga. Kome to sad odgovara da ode takva slika? Pa teren je dovoljno loš u Budvi bio posle. Ali nije bio takav pre utakmice, jer mi nismo na njega izašli uopšte od Rudara. Da. Zašto? Zašto takva manipulacija?